Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas nam je drugi dan Ramazana, drugi dan posta i ja sam odlučila da pravim sirnicu i napravit ću neku supicu. I odlučila sam da to snimim, da vam pokažem kako ja pravim sirnicu, kako pravim jovku za sirnicu. Jučer sam htjela da vam snimim prvi dan posta za iftar što sam spremala, ali sam bila u nekoj žurbi, poslu, vrtut mi da nisam imala kad, nisam stigla i eto odlučila sam sad da snimim, da vam pokažem. Evo ovako, ovdje imam neki 400 grama brašna, dodat ću kašikicu soli, dodat ću malo maslinovo ulje, možda neke 2 veće kašike. To ćemo sad da izmiješamo. Ovdje mi je topla voda. Ja volim sirnicu, nekako mi je i lagana i baš je volim. Evo juvku sam napravila, ona je gotova, ostavit ćemo jedno 15 minuta da stoji pa ćemo dalje da radimo, a ovamo ćemo sada pripremimo sir. Evo ovdje imam 2 jaja i svježi sir Bingov, njega koristim za piti kad nemam domaćeg sira. Ovo 2 jaja ćemo staviti. Dodat ćemo sol. Sol ćemo staviti 2 kašikice. Iskreno nije mi bilo teško postiti. Baš mi je nekako dan brzo prošao. Izgleda kad imaš neko zanimanje, kad nešto radiš, da baš brzo dan prođe. Ja nekako volim da prvo popijem kafu kad je iftar. Nekako da je polako popijem, onda mogu jest posle. Ali eto Adel voli prvo da jede, pa mi onda prvo jedemo, pa onda pijemo kafu. Eto, sir nam je gotov. Sad ćemo da počinjemo da pravimo pitu. Ovako juvku smo stavili sad na čašak i sad ćemo da razvaljamo.
Eto, ona sad ide na pečenje i tamam dok se ona ispeče, u to će biti i vrijeme da se jede. Eto, pa vidimo se posle kad se ispeče. Zagrijali smo peć i stavili na 250 da se peče. Ljudi, pita je gotova, sirnica, već je iftar nastupio i sad ćemo da jedemo. Sad ću da supu naspimam prvo. Nije bilo uopšte teško ovaj danas dan da se isposti. Danas je drugi dan Ramazana. Ramazan šerif Mubarek olsun svima vama. Da ga ispostite vjernici u što boljem i ljepšem okruženju sa svojim najmilijima. Ugodan ostatak dana i prijatno vidimo se. Baš je dobro. Ja da. Baš. Ja volim ovako kad hrska. Pita se jede rukama, znači uživancija. Dobro. Odlično. Super to. Malo krastavice. Baš je dobro ispao. Ljudi moji, ja sam danas cijeli dan prespavao. Već sutra ne mogu. Ja sam imala čitav dan nekog posla, naradila sam i budala. Bio je vjetar danas. Šta ja malo sam čuo. I eto, hvala vam na gledanju. Ukoliko ste ostali sa mnom, s nama do kraja ovog videa, ukoliko niste nema vezi, ostaćete nekad. Pa se vidimo i družimo u drugu neku videu. Ćao! Sad se može kafa da pije.